odlično nastup, stvarno sam zadovoljan i ovako, lep kraj sezoni. Generalno imao sam više dobro protiv u Kup Srbije senjorski, ali sam odradio na vrhunskom nivou i to je bilo, to nije bilo problema uopšte. Što se tiče tih meča, u finalu sam radio s svojim poznanikom drugom Crkotom. On je znatno napredovao, odnosno u mlađi godinu dana od mene, znatno je napredovao, bio je dobar meč, dobio sam ga 3-0, tako da je to. Održao sam, opravdao sam ulogu favorita u toj kategoriji, zadovoljan sam.